nikog. Ti ne voliš nikog. Pa ti ne voliš nikog. Mićo, uopšte si poznat. Kao pododač u realityu svih devojaka. Hajde za kunce. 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 Ma marš. Hajde za kunce. Hajde za kunce. Bobi kura pre i tebe i Marinkovića. Marš. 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 Hajde za kunce. Ma marš. Ma marš. Jaši, odjebi. Odjebi, sikter. Odjebi od mene. Odjebi od mene. Odjebi od mene. Pržuj. Odjebi od mene. Pržuj. Ja tebe znam 30 godina. Odjebi od mene. Pržuj. Hajde za kunce. Odjebi od mene, Mićo. Odjebi. Odjebi. Ovima prodaj fore što te ne znaju. Ja te poznajem ko zlu paru. A se ne dira. A se ne mešam u tvoje priče. A šta te voli kurac? Jesam. A šta te voli kurac? Ne može da mi propade. Ja nemam plan. Ja nemam plan. Ja nemam plan. Ti planiraš. Ti praviš planove. Ti praviš planove kao i Marija Kulić. Ti praviš planove, pržulj! Pržulj! Ovde savjetuješ šta će da rade, a dođeš na stopa i pušiš kurtem. Sve, sve, godinama to radiš. Godinama to radiš. Radi, ali nemoj mene da diraš, kraj. Radi! Pa da se kunem, voli me kurac, nisi ti vredan ni bilo ko. Ma niko nije vredan da se kunem, bre. Ma mama, zakuni se ti u tvoj kurac. Ajde bre, sikter odjebi, odjebi, ma odjebi, pa tvoja seljačka namazana priča, odjebi Mićo, odjebi, meni ne te fore, možeš drugima, meni ne, pržulj, meni ne. Nećeš mi stavljati u reči usta za auto, za ovo, za ono, a ti ovde radiš monstruozne stvari, a ja čutim. Jer me voli kurac šta ti radiš. Ovdje se pripada emisiju da sve znate o njoj. Na kraju se poslao čuje bio u radnicu prijatelj njene kume. I kada se matirala, onda se poče. Da, da, tvoja priča bila, da, da. Ama boli me kurac, bre, šta rekao Filip Car. Sudite ono što jeste. Boli me kurac, šta ti pričaš i Filip Car i Anđela. Sudite ono što jeste. Đuričić, jeste ti normalan? Šta smo došaptavala? Ajde, bre, puši, bre, kurac, da ja izmenjam krive drine u automobilima. Pa šta te boli kurac, pa ja pričam? Šta je bilo? Šta je? Šaptalo, ko šapše, šta je bilo? Idi kod svoje prijateljice Marije Kulić. Ma idi ti kod svih tvojih prijatelja. Ivana Marinkovića i ostalih. Ma pušite bre kurac, bre klošar jedni. Vi ćete mene jebete u realityu, a? Ja tebe ne nazivam klošarkom. Vi ćete mene da jebete u realityu, a? Ma naučila se Zorica, nema više jebanja. Pa nema više jebanja. Pa nema više jebanja i šištanja. Nema. Nema pržulj. Vozi svoju priču, ne diram te. Pržulj, pa ja vozim kako ja hoću i šta hoću. Ali ja tebe ne diram. Ne diram ja tebe uopšte. Uopšte, nisi mi interesantan. A znaš što mi nisi interesantan, pržulj? Pa nisi mi interesantan jer si provaljen. Provalila sam te, pržulj. Provalila sam te, pržulj. Pa pali ti, odjebi, bre. Odjebi, bre. Smiješa si. Smiješa si, Zore. Zore, smiješa si, Zore. Pa ti si više smiješan i Bogu i narodu. Smiješa si, Zore. I Bogu i narodu, Mićoni. Smiješa si Bogu i narodu. Ti se hvataš za auto. Hvata si za auto, Frankfurt ja spomenula nisam. Ma da, ma ne sedi. A ti si je vodio da je jebu tvoji drugovi. Da, zato si je zvao na kapu. Zakuni se ti, zakuni se ti. Ne ušta. Moje generacije nikad ne bih. Eto, ja se kunem, evo, ja se kunem, u Brakov grobu umro, skoro, u sve živo da nisam rekao Frankfurt. Molim, ni Kamur, ni Frankfurt, ništa, ništa, ja se kunem. Majte, sedi. Prijatelj, samo ga, a ti što ne, sve što sad kaže, jes tako i noško. Ja sam rekla, ja sam rekla strane table. Ja sam rekla strane table. Strane table, strane table. Pa budala, bre! Pa budala! A šta, kako ne zima što rekli? Udala, napada me, nisam! Nisam zumiješ. Pričali su s auto, da je auto... Amerike tablice. Zavoga, bravo! Isposlaš auto čovjeka koji zbogio na veze svoj, niti je ti priža, istih su cijelu priču! A što ti mene napadaš u auta? O to ne voli! A ti pričaš istinu! Ti pričaš uvek istinu. Ti pričaš istinu. Da! Aha. Ja ne znam što to ne počinam. Aha, ti si namestio tačno Anđelu. Ja ne. Ti si namestio Anđelu Zvezdanu. Šta kažeš? Ti si namestio Anđelu Zvezdanu. Hajde, kudi se. Ne.
neću da se kuneš, neću da se kuneš. Evo, pravađu da nije. Ti si namestio Anđelu Svetanu. A nije jedina. Ja sam sve. Evo, ja priznam, evo, namislio sam sve, evo, ja sve, evo, a što ti radim? Ništa. Lepoto. Ništa. I šta ti radim? Ništa, ja, ništa. Ide, pa šta ćeš, Silku? Ja kažem... Ja kažem... Frank i najveće na tvoj pol. Ja kažem Filipu, ja kažem Filipu da lažu za Aleksandru. Ja kažem Filipu, lažu za Aleksandru. Lažu za Aleksandru, nisu se drugi za ruke. Ti si prva govorila da je kurva sebe za pare. Prva je tu vređena najstrašnije. I ti si joj rekao davno da je kurva. Nikad nju ja to čekam. Da ti za tebe su ovdje sve kurve. Ja nisam njima rekla. To si ti govorila. Pa ti prvo navedeš pa ih napušavaš. To si ti govorila. Pa ti prvo navučeš na kurac pa ih napušavaš. Ti ih ovdje uvodiš. Ti to navijaš na kurac, a onda ih napušavaš. Moja Zorice. Idi do dvora da se sa 60 godina. Ti si podvodačica, 64 godine. Tebi samo krivo. Mene boli stvarno. Kuna se boli za Miljanu u životu. Ja nisam ti. Ja mislim da majka nisam ti. Ja mislim da majka misli najbolje. Aha, vidim došlo sam. Svaka majka misli svoj djecu najbolje. Da, vidim došlo sam u bolnicu. Svaka majka, samo ti ne daj da se to kaže. Vidim došlo sam u bolnicu. Jer ti misliš bolje njoj od njene majke. Ma nemoj, pa i ti vodiš više Anđelu nego njen otac. Ne boli me kura. Ajde bre, ne polira, zoveš je na kafu. Od 64 godine zoveš ti devojku, od 24 godine na kafu da je voziš po Beogradu, bre, majmune, jeba. Da, rekla ona u narod, pita lično. Ona rekla u narod, pita lično. Lično. Mogu ja da kažem šta hoću, koji ti je kurac, ko te jebe, mogu da dam šta hoću. Šta se ti baviš sa mnom, bre? Bavi se sa sobom. Tobom, ja se ne bavim tobom, čoveče. Sjaši mi više. Pa sjaši s mene više, imaš ovdje ovih... Budala, ja budala nisam, pržuć. Pržuć, šta ja radim, zabole te kurac. A ti radiš šta hoćeš, ne diram se. Vozi, odjebi. Odjebi, pa ti si ozbiljan prevarant. I manipulator i podvodač. Ja sam sve što ti kažeš. Ti si opustak. Ja sam sve što ti kažeš. I eto i ja sam manipulator. Evo i ja sam isto. Evo i ja sam što ti kažeš. Da, za mnogo male. Da. Za mnogo male. Tačno. Idi menjaj baterije. Ajde. Ja ne može. Evo te, sunce. Ljubim, to je usta raspala. Ispoče ti zubi. Lešu jedan podgajani. Dođi vamo da te ja jebem dosom, mamu ti jebem. U pičku. Nijedam ga ništa, ti ćeš mene da jašeš. I ti i Marinković u dogovoru. Klošar jedni. No, ne znam koji mu je kurac. Priča da sam ja rekla oko nekog auta nešto. Ja rekla Frankfurt, ne znam. Ko mi je auta? Ma, za ovo što je pričao Filip. Da te boli kurac, što ja pričam, ne znam šta ti pričam i se mešam, a znam sve šta radi, bre. I čutim. Ebem, to je usta raspala. Idi plati zube, ne čekaš da ti plati produkcija, slepče jedan. U travu, nemoj na beton, zoveće. Ma šupičku materinu, bre, ja ti čutim godinama. I čuti, imam jaše, a ne diram ga. Ja pokažem i tebi onom klošaru, gde vam je mesto, mamu vam jebem u pičku raspalu. Dosta sam ja čutila i trpela da me jebete, vi reality igrači u dogovoru. Sere vam se usta, bre. Kloša nema zašto kuće da ga ujede, a ovaj je napravio bazene, zaradio pare, doće neka zetonja, on će istrunuti, neće ni dočekati da on napada Zoricu šta priča protiv Pere Žike Laze. Budaletino, jedna matora, nije te sramota. Pevo ti, sviro ti, sviro ti mom kurcu. Kad si ti pevo, pičko, raspala, ne jebete niko, on organizovao. Ljudi mu se smeju.
Diladi ta jaja na minus 10 i glumi neku budalu, jebem te usta.